Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i predsednica vlade Srbije Ana Brnabić sastali su se sa srpskim članom predsedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom, predsednicom Republike Srpske Željkom Cvijanović i predsednikom vlade Republike Srpske Radovanom Viškovićem. Predsednik Srbije rekao je posle sastanka sa srpskim članom predsedništva BiH i predstavnicima Republike Srpske da su razgovarali o svim aspektima saradnje i da su analizirani svi projekti. Srbija i Republika Srpska će imati zajednički praznik. To će biti Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave 15. septembar, kada je probijen Solunski front. Vučić je dodao da je očuvanje mira i stabilnosti od suštinskog značaja. Prema poslednjim podacima, u Srbiji su preminule još dve osobe, koronavirusom je zaraženo još 154, a na respiratoru je 37 pacijenata. Rizik od zaraze je i dalje tu. Epidemiološka situacija je bolja, ali opuštanje može skupo da košta. Trenutna situacija više se ne može definisati kao vanredna, ukazuju epidemiolozi. Direktor Svetske zdravstvene organizacije za Evropu, Hans Klugeo, je u razgovoru videolinkom sa ministrom zdravlja Zlatiborom Lončarom istakao da je aktuelna epidemiološka situacija u Srbiji najbolja potvrda efikasnosti primene epidemioloških mera i da je reakcija Srbije na drugi pik prvog talasa bila pravovremena i adekvatna. Prema njegovim rečima, preventivne mere koje su uvedene daju dobre rezultate. Broj onih koji se javljaju sa simptomima COVID-19 u Staropazovačkoj opštini poslednjih nekoliko dana drastično je opao, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova epidemiolog Duško Koldžić. Epidemiološka situacija na nivou celog Sremskog okruga je stabilna i povoljna sa manjim brojem pozitivnih i većim brojem izlečenih osoba. I dalje su na snazi zaštitne mere, a nadležni apeluju na građane da ih se pridržavaju. U ovom trenutku na teritoriji Srema je 114 lica koja imaju COVID-infekciju. Najviše ih je u Rumi 20. U Inđiji 27, Sremskoj Mitrovici 22, Irigu 12, Staroj Pazovi 11, Šidu 10 i Pećincima 4. U Specijalnom sudu u Beogradu nastavljeno je pripremno ročište u procesu protiv većinskog vlasnika poljoprivrednog dobra Jovanjica, Predraga Koluvije i devetorice optuženih koji se terete da su na tom imanju organizovano proizvodili marihuanu radi dalje prodaje. Ovo ročište, koje je po zakonu zatvoreno za javnost, počelo je krajem jula, a trebalo bi da se održi u naredna tri dana, tačnije do petka. Na početku ročišta Tužilaštvo za organizovani kriminal je pročitalo obimnu optužnicu i iznelo svoje dokazne predloge, a optuženi su negirali krivična dela. Nakon toga se o dokaznim predlozima izjašnjavao branilac Koluvije, a na predstojećim ročištima predloge će izneti i branioci ostalih optuženih. Po okončanju ovog pripremnog ročišta sud će zakazati početak glavnog pretresa, koji će biti javan, a na kojem će optuženi moći detaljno da iznesu svoje odbrane. Pored Koluvije optuženi su i Sergej Mrđa, Vladan Živojinović, Branislav Miljević, Zdravko Milošević, Stevan Holić, Vule Bojović, Petar Živanović, Petar Hricaj i Boban Jovanović. Koluvija i ostali optuženi, osim jednog koji je u bekstvu, su u pritvoru. Na početkom jula je uhapšeno još 7 osumnjičenih da su bili pripadnici ove grupe, među kojima i 5 radnika MUPA i BIA. Nakon hapšenja u novembru je saopšteno da je policija po nalogu tužilaštva ušla na poljoprivredno dobro Jovanjica u blizini Stare Pazove i tamo pronašla ilegalnu laboratoriju za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima. Tada je zaplenjeno nešto više od 649 kg osušene marihuane i više od 65.500 stabljika ove opojne droge u sirovom stanju težine skoro 4 tone. Zbog izuzetno smanjenih zaliha krvi, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine poziva dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da daju krv. U saradnji sa Staropazovačkim Crvenim krstom, redovna akcija biće sprovedena sutra od 8 do 14 časova, kada će transfuzio mobil biti ispred zgrade opštine Stara Pazova. Sutra počinje Dečije kulturno leto u organizaciji Staropazovačkog centra za kulturu. Predstavu iz Beograda, Vile i Vilenjaci, moći će najpre da pogledaju mališani u Novim Banovcima i Novoj Pazovi, u petak u Vojki, na platoima ispred domova kultura, odnosno pozorišta, dok će se u Staroj Pazovi igrati na trgu. Šašavi obućar stiže u subotu, 29. avgusta, u Stare Banovce i Vojku, a u nedelju, 30. avgusta, u Staru Pazovu. Najmlađu publiku očekuju pozorišne predstave do četvrtka, 3. septembra, i igraće se od 17, odnosno od 19. Časova.
Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 13 do 19, najviša dnevna od 27 do 31 stepen. Očekivana biometeorološka situacija uticaće povoljno na većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Blagi oprez se savetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima, naročito u jutarnjim satima, a neophodna je adekvatna zaštita od UV zračenja. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i pospanosti. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.